Manifestacija pesmom protiv pušenja, droge, side i alkohola postoji već 10 godina i svake godine je deo šidskog kulturnog leta. Tako je bilo i sinoć. Publici se predstavilo 11 članova ove manifestacije i svako je otpevao po 2 ili 3 pesme. Bilo je i takmičenje za najduži aplauz u kojem je bilo mnogo teško odlučiti ko je pobedio. Znači, ovo je 10 godina manifestacije od početka. Mogu samo napraviti jednu malu paralelu kako je bilo pre 10 godina. Bilo je puno više učesnika, sada ih ima 11, u stvari trebalo ih biti 15, međutim dvoje na moru, dvoje odustalo, tako da je to to. Međutim, evo, mi se borimo i trudimo se da okupimo tu dečicu i da im kažemo ono šta hoćemo da im kažemo. Šta je droga, šta je alkohol, kako se odbraniti od side i šta je pušenje. Pored svega toga, vi ste njihov mentor, da li ih učite da pevaju? Naravno, međutim, meni obično spočitavaju što neko dete koji baš nije neki pevač peva, ali nama je bitna masovnost uglavnom, znači dobijemo ih na pevanje, a onda im kažemo šta želimo da im kažemo, opet šta su ti poroci. Cilj ovakve manifestacije je edukacija mladih ovim porocima i borba protiv njih sa pesmom.